Počeli su radovi na putu preko Radan planine od Prolom banje preko Begovića groba do Gajtanskih vrata i Caričinog grada. Ovaj put povezat će Caričin grad, Sijerinsku banju, Prolom banju, Đavolju varoš, Kuršumlijsku i Lukovsku banju i arheološko nalazište Pločnik. Svi ovi turistički biseri naše zemlje bit će infrastrukturno povezani. Pored toga, izgradnjom ovog puta će se blizu tri puta skratiti vreme do sadašnjeg putovanja i spojit će se dva okruga, Jablanički i Toplički. Vlada Srbije odobrila je mesečne kvote za izvoz po 150.000 tona pšenice i kukuruza, 20.000 tona brašna i 8 miliona litara rafinisanog suncokretovog ulja. Zahtevi se mogu podnositi od 20. do 25. u tekućem mesecu za naredni mesec, dok će za maj zahtevi biti podnošeni od 22. do 28. aprila. Kvote su određene na predlog Udruženja žita Srbije. Oni su predložili da se mesečno izvozi 350.000 tona žitarica i slobodan izvoz brašna. Država je nastavila prodaju banja, a sada kupca ponovo traži Gamzi gradska banja. Početna cena je 103 miliona dinara, imovinu čini 12 građevinskih objekata na oko 5000 kvadrata kao i sporna prava na zemljištu. Gamzi gradska banja nuđena je na prodaju i prošle godine. Kupca nije bilo, često su i po nekoliko puta na prodaju nuđene i mnoge druge banje po Srbiji. Iz vlade Srbije ranije je isticano da se planira prodaja svih 27 banja. Dinar je neznatno promenio vrednost prema evru. Zvanični srednji kurs je 117,66 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Nemačka je saopštila da će prestati da uvozi naftu iz Rusije do kraja godine. Prepolovit ćemo uvoz nafte do leta i bit ćemo na nuli do kraja godine. A onda ćemo isto učiniti i sa gasom, rekla je nemačka ministarka spoljnih poslova Annalena Baerbock. Nemačka trenutno od Rusije kupuje četvrtinu potrebnih količina nafte i 40% gasa. Nemački energetski stručnjaci su upozorili da bi zemlja mogla da se suoči sa recesijom ako bi uvoz bio odmah prekinut.